Rezultati dobijeni na osnovu analize uzoraka iz prethodne nedelje pokazuju za 43% povećanje broja obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu, kaže doktorka Radmila Zec. U drugoj kalendarskoj nedelji koja je iza nas, poslali smo dva uzorka brisa nazofarinksa na Torlak i u petak su nas obavestili da su ta dva brisa negativna na grip. Ono što je značajno da smo podatke za prošlu nedelju dobili u toku dana, inače ponedeljkom stižu rezultati podaci za prethodnu nedelju i pokazuju za 43% povećanje oboljenja sličnih gripu, što već jeste negde između ostalog i grip među tim oboljenjima koja su slična, a to već pokazuje da se polako preepidemijski period približava epidemiji. Na području Republike Srbije, prema rečima doktorke Radmile Zec, rasprostranjenost gripa javlja se sporadično. Trenutno je evidentirano oko 300 obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu u Pirotskom okrugu. Znatan porast obolelih očekuje se oko 20. januara. Na nivou okruga u jednoj kalendarskoj nedelji od strane svih lekara primarne zdravstvene zaštite u okrugu od 300, blizu 300 u prošloj nedelji negde, ali mi merimo, znači mi imamo podatke za svaku nedelju i nama je dvostruki porast u nedelji kada se javi epidemija u odnosu na prethodnu i potvrda virusološka, znak da je epidemija tu. Doktorka Zec napominje da se na osnovu prethodnih iskustava epidemija javlja u preškolskim i školskim ustanovama. Prvi slučajevi, odnosno epidemije, kreću u kolektivima, u školskim i u preškolskim kolektivima, prenose se na populaciju populacije srednjeg životnog doba, javne službe, kada među zdravstvenim radnicima često imamo puno obolelih od gripa, tako se i širi. Podsećamo, u oktobru prošle godine Pirotskom okrugu distribuirano je 3900 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Vakcinacija je završena za 3 do 4 nedelje, a sve količine su utrošene. Iako je bila veća potreba za vakcinacijom, dodatne količine vakcine protiv gripa Pirotski zavod za javno zdravlje nije dobio.